Ja imam i ološa, tako kvarnog, vješticu takvu. Boli me šta ti ne razumiješ. Boli mene nju molio. Razumi, ti si meni trebao u onom stanju ta doć da ti izbijem zube. Za sve što imaš protiv mene. Za sve što imaš protiv mene. Razumi, sad od mene, ne diram te od mene. Ti, dođi, evo razbini. Od mene, slinao jedna, ušljiva. Jedna, dođi mene u vatu da te prebijem. Za gubicu u kazinu, okrenuo si se i gas, i otišao si, smršt jedi dobro, ono jedno, da ću te zvaka še ja zagasit, čudi te jedan, ili te u srana, govno jedno, da govno jedno, ili si jedno, kad si se rodio. Sve ću da vas bijem kad budem izašao. Tu. Sve ja. Ja ću da vas bijem. Ja ću ti p***na objasnit neke stvari. Nećeš, ja p***na smrdiva. Ako ti hoće, ti treju mrš smrdi. Ovo će jedan. Te ustav te dira kaj imaš ovo malijeticu. Zato da sam bio normalno da iskomentariše Milane, da mi nije jasno. Pokaže šta tebi nije jasno. Da ja dobiš mi svoju bradu. Ne, ne, čekaj. Sa mnom ne može. Sebe neko kad ću srvenu. Nema crveno, ali čekaj, pa čekaj, mnogo manje. To mi tu soba radi, to mi radi utorak, u najveće ludilo. Da mi govori za Luksa i Karića, da mi ne da pare, da me štipa, da mi... Čuti te, mene tako ne kude. Mene ste za manje stvari nazivali gore, a ovo sad čutimo. E, ja neću. I taj prema njemu, šta je ovo? Šta je s Black... šta je s Black Tigerom? Ja sam se usro živ, j***. Šta je ovo? Šta je sa Sulejmanom? Koka poti, čovjek puše... čovjek puše ko Kirby. Evo ga. Ne znam šta mi je, čovječe, nije mi dobro. Daj da se odmakne malo ako zapuše. Pušeš, a šta ću mi gledat? Samo da te ovako pogledam. Nema potrebe, ljudi, ajde samo. Ne, ali ću samo odmah. Neš me isprovocirat. Neš me isprovocirat da te udarim. A volio bi da ti udariš mene. I nemoj mene da slušaš. A to unošenje, imaš priliku da se unosiš. Svi stoji, gledaj, pozoriš. Preći ja da ulazim za njih dvojice. Ajde da završam. Mi je lako s tobom i će s Kristijanom. Da, da. Je utorak dok je bio konflikt Janjuša i Zole. Tad sam ga za ovu njegovu ljigavu gubicu odgurno. Ja sam vas odvojio. Tad sam ga ulovio za ove žvale njegove i mako i to je to. I nema, a vidi Black Tiger u svijetu. Jeli, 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 jeli. Mesure, nije lepo ovo što radiš, pa nije. Mesure, ovo nije lepo što radiš. Dobro, dobro, dobro. Nemoj Mesure, pa izazivaš ga na nasilje. Pa kako on tebe ne izaziva? Ovo, nakon onog što sam čuo da pričaš, ne možeš me isprovocirati. Ovo je jako ružno mesto što sad radiš, jako. Poslušaj ti mene, ovo što radi Mesur, ovo se ne radi u zadruzi. A neće moć, vidi. Čuti je p***ice jedna mala, čuti. Nećeš moć nakon nekih stvari koje su p***ice. Nećeš dobiti p***ice. Znaš kako bi ti... On nije Mesura pobjenuo. Koga boli? Slušaj, što ti je jedno? Zato što je Ana bila prvo sa njima, ne sa njima. Opusti! Nemoj mene da vodi reda. Miliste! Zakaču ga! Vjerujem ti! Zakaču ga! Što ti je? Na nacionalnoj frekvenciji! Što ti je? Kurem ti se! Zato što Mesura ne može njega kraljiti. Sad me slušaj. Ovo ti neće biti oprošteno. Što ti je? Sad sam ti prašto. Jepliti majku! Ovo mi je najgore u realiti što postoji. Ma joj, koja, to je pi... Jedna mala, jesam ti svaku ribu, jesu ti i ovu, a jesu i tebe, a jesu i tebe. A sad ti kad, jesu ti majku i to sam ti zapamtio, zadnji puš što si rekao. Jesu ti mamu, p***a.
Droljo jedno. Dro, ti znaš da ti ću ja proći kroz tebe. Pa nije kačao ga po pirićima. Ti to znaš. Šaka, šaka u glavu prvom prilikom. Okay. Obećajem ti životom dobro. Svoj. Prva šansa da mu priđe šaka direkt u vilicu. Dobro. Direktamo ajde, sad kao. Smiri. Idi sa zolom zapali. Ajde, idem zapali. Ponekad sjanjuše. Tiše, molim vas, ljudi. Ajde, vratite se za sto. Ljuću ti ka... I nju ću ti ka... Ajde, zoljom. Napolje ću ti ja. A njoj se približi, ja ću te lično ođe. I nju ću ti je.